repliku, izvolite. Hvala predsedavajući, hvala gospodine ministre što ste uvažili i odgovorili na moja pitanja. Naravno, teško ćemo se složiti oko većine stvari. Ja ne pripadam nikakvom antievropskom političkom pokretu. Ja sam samo protiv ulasku Srbije u Evropsku uniju, a to je velika razlika. Evropska unija i Evropa nisu isto. Mi Srbi smo drevni, stari, hrišćanski, evropski narod i pripadamo evropskoj civilizaciji. Ja se apsolutno zalažem za zajednicu evropskih naroda i za Evropu nacija u kojoj bi se poštovali teritorijalni suvereniteti, identiteti svih naroda. Ali Evropska unija, Briselski centralni komitet koji nam svima naređuje kako ćemo mi živeti po Evropi, to je nešto drugo i ja sam protiv toga. I nisam samo ja, nego ogroman broj Evropljana koji se protive Briselskom centralnom komitetu i na zapadu i u svim drugim delovima Evrope i same Evropske unije, u kojoj sve više pobeđuju upravo evroskeptične političke opcije poput Dveri. Dakle, budite pažljivi kad govorite o tome, Dveri nisu antievropske, Dveri su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, to je ogromna razlika. Dalje, to ako se vi stidite da stoji u državljanstvu reč srpsko, to je vaš problem kao Socijalističke partije Srbije. A kako ćemo mi kao Srbi da ostvarimo svoje pravo da nam tamo stoji srpsko državljanstvo? Znači, vi sad diskriminišete većinski narod u državi Srbiji. I to je ono što je ovde veliki problem. Drugo je problem, niste rešili platne razrede. Niste rešili platne razrede. Evo da vam navedem primjer naših koleginica ovde iz Datilografskog biroa. Znate kolika je njihova plata ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije? 23 do 26 hiljada dinara. A rade od jutra do sutra. Evo danas su ovde 10 sati i rade svoj posao. I na kraju, zašto je u ovoj skupštini tema opozicija, a ne vlast? Zašto se vređaju politički protivnici? Zašto se vređaju naše porodice? Zašto se vređaju ljudi koji su odsutni ili napadaju dame poput gospođe Dijane Vukomanović? Zato da bi se izbeglo da se govori onome što vi loše radite i da biste skrenuli pažnju javnosti na nešto drugo. Zahvaljujem, kolega Obradoviću.